Bob. Treba je biti malo se oženim. Tako je, na primjer, i da nudi to što je trebao da ponudi. Pao je. I šta ćemo sad? Vi odlučite. Dali smo mi to. Još jednu scenu za kraj. Da, ćemo još jednu scenu. Da ja budem konobar. Ko za idući mjesec ili iduću nedelju, kad vi pravite scenarij, Bob. evo vam predlog. Da ja probam. Bob. Šankerica, ja konobar. A kolega Bob. će biti gazda. Bob. Teška sam ja. On će biti gazda. Tako je. Bob. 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 Iza sebe. Bob. Oj, kaže Bob. Bob. Ko je srećna beba? Ko je srećna beba, bre? Ej, Bob. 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 Dođi, šef, kuhinja, brzo. Bob. Za mene, sad ja Ha? nije Bob. dobro, nije dobro. Zato nije dobro otvorena površina i tako samo. Baš zbog toga. Jer ne može li svaki dan napomenuti da ali ugostiteljstvo mora da bude dobro, da mora sve da bude ni zatvoreno, ni sve tako. Pa pusti to, bre. Kako ste ga nazvali? Nije to tako. Nije na to da je gnezdo, a na to